Radovi su pri kraju, nismo sada baš u nekom intenzitetu oko završetka tih radova, s obzirom da je zimski period i da smo u ove dve hale organizovali proizvodnju, tako da očekujemo nov prijem radnika i početak te hale, otvaranje te hale i početak njenog rada s prolet. Mi se nadamo i plan je da uopšte u ova tri pogona bude između 800 do 1000 radnika u pošti.